Dobar dan i dobrodošli u novi video. To ću prvo da vam kažem. I dalje smo u potrazi za kolima i danas smo vas doveli u jedan autosalon. A koji autosalon je u pitanju, vidjet ćete u nastavku videa. Tako da ostanite sa nama, gledamo cene, upoređujemo kamate. Naše putovanje se nastavlja i nadam se da vam se sviđa ovakav tip videa, a vi pišite u komentarima. Ovaj ti baš leži. Ja kažem malo je veći od tebe. Da, malo je veći od mene, ali imam ovu šamlicu da se popnem. Doveli smo ovaj autosalon zato što smo vidjeli da imaju 0% kamate, imaju jeftinije kamate, imaju svašta nešto o čemu će vam Sloba bolje objasniti, jer žensko ide samo da bira model i šta je lepo na izgled, a muški si tu za sve ostale stvari. Tako da ćemo sve ispitati, uporediti što se tiče auto kuća, šta oni nude u odnosu što nude auto placevi. Također u auto kućima imaju i korišćena vozila i nova vozila i nova, ali od prošle godine ima svašta. Možda nisam ni dobro rekla, ali glavno Sloba će sve to bolje objasniti. Ja samo uvodim u video i biram modele, a Sloba plaća i objašnjava. Je li tako, Slobo? Pokušat ću da objasnim, ne znam, nisam ja shvatio kako sve to radi, funkcioniše, ali vidjet ćemo. Sad ćemo da pitamo. Glavno mislim da kad kupuješ vozilo, sad već misli mi se vrte po glavi, korišćeno ili polovno ili novo, treba. Ja mislim se treba dobro razmisliti, pitati, raspitati što se tiče marke i kvaliteta i svega, delova i sve treba, znači da se ko ima vremena, kome nije hitno bitno, da to dobro razmotri i da promisli i onda da odluči šta mu je činiti. Ili ja mislim ako tebi polovno vozilo sa većom kamatom izađe ista cena kao novo vozilo sa manjom kamatom, mislim jeste da se gubi kad kupiš novo vozilo, ali po mom ženskom razmišljanju računica je jasna. Jer uz to novo vozilo ide i određena garancija. Tako da sve ima svoje, glavno treba dobro promisliti, a te misli će sa vama deliti Sloba. Pokušat ću. Da. Hoćeš da im kažeš gde smo došli? Pa došli smo u auto kuću koja je moja omiljena, to je moja omiljena marka auta, a to je Nissan. Nissan, ovdje kod nas u našem selu. Da, u našem selu u St. Katarinu. I gledamo, sad će neko doći da nam pomogne, nećemo to snimati dok neko priča s nama, ali gledat ćemo da ispitamo što više činjenica, novi, polovni, korišćeni ili kako god da se zove, kamate i ostalo. Eto, pa ćemo vam preneti sve i snimiti naravno još šta imaju od ponude. Da. Autosalon je onako, nije nešto puno velik. Tamo ima par onih limuzina, ima ovaj Nissan Kicks, ovaj Jump, ja mislim, običan Nissan Kicks. Ima guma, već od Milice. Ima ovaj Nissan Rogue ovde. On je prodat. Prodat je, da. Meni. Ali ima i oni još, Milice, ništa ti ne već. Prodat je meni. Da. I ova Armada, pored koje je Milica stajala. Pogledajte koliki auto je. Da se sklonim ja. Pogledajte unutra. Bruka auto. Što bi ja rekao šiber. Panorama. Znači, znate kako je kad se dođe u ove auto kuće? Mozak vam se pomuti. Financing, znači kupovina ili leasing ili Rogue ili Kicks ili Milica, ne znam šta da kažem. Ja ne znam šta da kažem, ne znam šta da izaberem. Bojim se velikog auta, a više volim veliki. A možda mi nije, a možda je. Pa to je ono što sam rekla, dvoumljenje i sad je to ženski mozak i to sad misli svašta. Ali najsigurnije je Kicks, što se mene tiče. E sad, da li lease, da li finance, da li... Ali generalno, onaj Kick je bio tamo 36.000 na autoplacu. Jeste. I izašlo bi nam, koliko je nam je rekao rata da bi nam izašla by weekly? $230. Jeste. A ovdje nam je rata by weekly $173. Sorry. That's okay. Najnoviji. Kicks 25, yeah? Yes. Oh, je. Jedino što je onaj na autoplacu bio sportski, ovaj nije, mada meni sportski ne treba, nemam da ga vozim. A i bolje, ako mi ga Sloba ukrade, on će onda da se razvoza. Tako da Tako da Milica će sada proba Kicks. Gledali smo Rogue, isto odličan auto, imamo par zamerki, prvo što je Milici previše velik. Veliki, bojim se. Mislim da, boji se, Kicks je mnogo manji, ne mnogo, ali manji je. Manji, pregledniji. Onako kompaktniji, da.
I zadnje sedište na rogu uopšte mi se ne sviđaju, nemaju nikakav oslonac, kao da je neko stavio dasku neku i sediš na Kao da je, da, mnogo je udobniji Kicks, mnogo lepši, jako jeftinije, mnogo lepši ekran ima nego Rogue. I to zadnje sedište kad sam sela u Rogue, koji je skuplji, imam osjećaj kao da sam sela na klupu kad odete na slavu negde. Da. Ili za leđe nema nikakav oslonac. Ništa, baš je onako malo, jezda je komotnije, ali Da, tako da snimamo vam dalje, Milica će da proba, i ja ću da probam malo da ga provezemo, ali uglavnom snimamo dalje, ostanite uz nas. Da, i hoću, znači ovo je sve sa taksom, $173 na 2 nedelje i baš ću da pitam koliko bi me izašao, kad ga otplatim, kolika je to cifra. Da, ali to je sa 10.000 učešća. Aha, pa dobro, i tamo smo rekli isto tamo smo isto rekli 10.000. Da, ono je bio sav plastičan unutra, kao neki sportski model. Jeste. Vidimo se kasnije. Da. Ništa, da probamo limuzinu. Ipak se Milica odlučila za ovaj. A šta je u pitanju? Nissan Kicks. Da, gasi ovaj jesi. Bre, mnogo bre duva. Ovi Kanadjani samo pali klimu, bre čoveče. Ja se smrzak celo jutro. Kako se bre ovo smanjuje? Aha. Što se tiče kao... Više mi se sviđa ovaj ekran nego Rogue. Šta je ovo rir nešto? Ne razumijem, ali to... Ne znam. Nešto mu daje neki znak, ne? Ma nemam pojma, vozi pa ćemo da vidimo. Slabo će da vozi, ja se bojim se, ogrebaću ga. Ja kak sam baksuz, ja bi ga ogrebala odmah. A oni će nam spreme računicu dok se vratimo, ali to ne znači ništa još, ali neko ne spreme. Ništa još, tako je. Tako da imamo tamani da prođemo sa vama kroz... Ovaj nema gore sunroof. Da. Nema električna sedišta, ono da se pomeraju. Ali... A ili ima da se dižu? Sedišta? Pa ručno se. Jel ima ručica? To mi je bitno. Ma šta mi znači električno? Pa brže ja se zanimljivo, kod ovih imaju ove zapunjače za telefone wireless. Da, ovo mi je Strava izum, Strava. Evo ga. Da. Znači stavite tu... Ali samo jedan može da stane. Pa dobro, ali ima dva ovde izlaze. Ma dobro. Napravili su ove duboke džepove za vodu, za one flaše, ko nosi one velike čaše kao naša Teodora. Ovo je pretinac i malo Pa ništa posebno, da. Nisam smanjila rezoluciju. Pa dobro. Pa generalno, ako je za mene, meni je to sve okej. Misliš da će valjati? Pa ne znam, ti ćeš sada vidiš. Ne znam šta da kažeš. Ajde da ga probamo prvo. A lep mi je, vidi ovo kako je lep. Pa tu treba još da se podešava sve. Tu ima se igraš 5 dana. Jeste. Da gasi. Gasi. Okej, ajde. Idemo na vožnju. Ručica menjača je onako lagano ulazi, kao, a evo ga, vratio se. Znači sve mu je digitalno, digitalna mu je tabla. Da imamo mea, neko da nije ruč, što kreće. Ba, pazi mene. Nemoj papi, molim te. Pa, definitivno imaš osjećaj da si u SUV-u. Zbog čega? Zbog čega? Zbog ovog dela napred, onako baš je, ja sam navikao na... Da je niži, ja. Da je niže, baš je džombast. I definitivno si onako, sediš izdignuto, evo. Ajde da vidimo šta možemo. Ali imaš osjećaj za auto, imaš normalno? Pa da. Pa, znaćemo valjda. Sad nas malo snijamo od napred. Da. Nemam pojma, eto, gledamo, proveravamo. Ako što se kaže, pa lep je. A lep je novo. Lep je, a koliko troši, koliko konja ima, koja kubikara, konja ima 2. Ali lep je. Ima 2 konja. Jel ovaj da uzmemo, ljudi, ovo je stvarno lep auto. Si će opet u komentarima. Da. Ne, taj. I kažite, planiramo da obiđemo još auto kuća, da li vas zanima to ili ne. Pišite nam u komentarima da li vas zanimaju ostale i koji bi najviše voljeli, recimo. Pišite u koju auto kuću sljedeću da idemo, a ostanite do kraja ovog videa, sve ćemo da vam pokažemo finansiranje, leasing, koliko košta auto, kolika je mesečna rata, tako da nemojte propustiti ovo. Idemo da se vozimo malo.
Sad će Milica da Ja, proba. ona zlo me tera. Ali ti ideš da sedneš? Da, sešću, ali evo, pišite, šta mislite o ovom autu? Kako izgleda? Gospođo, imate dinar? Nemam dinara, dolar? nemam ni dinara. Ni dinara. Kako stoji ovaj auto, Milici? A stoji mi... Ma ima on dosta prostora. Ima. Nego nema rezervnu gumu. Pa nema. To je ona tečnost, sipaš u gumu i valjda i onda ga ono zapuši, nemam pojma kako Da. se radi. Nema ono dugme, nijedan kiks nema dugme da se zatvara. Mnogo lupaš tim vratima, pa ovo je novo auto. Čekaj da se vežem, bre. Veži se. Sad će Milica da nas provoza. Jel u sport modu? Jeste. Ajde. Idemo. Se sjećaš da smo u Srbiji onaj jedan Nissan si dovezao iz tvoje omiljene zemlje? Da. Evo ga ona čera, bre, ko prava, čovječe. Pa moram da vidim. Aj, sad pogasi. To Micika. Kako se čini? Pa okej mi je, ne bojim se. Evo ti gledaj kameru. A to ne valja. Ne valja. Promašila si. Pa nisam ni gledala, nego Promaši. čisto probam kako ide. Pa dobar mi je osjećaj, nije mi koliko sam se uplašila, možda onaj Rogue bi mi bio baš strah. Mada i nemam ali nemam predstavu koliko sam dobro vidim, da. Ali nije nešto, ovaj strašno. auto je kraći od Hyundai, ja mislim. Pa da. Za par santimetara. Nije, okej mi je, volim je od meni na Fordu volan, onaj brati kao da imam onaj na jugu. Da. I problem na Fordu mi je što si provalio kad ti skreneš pun, to nije... Nije to pun. Da. Da. Evo ja što primećujem ovdje, mesta za noge ima dosta, s tim da je pozadi sedišta su okej, znači nije skroz primaknuto. Da. Jedino malo, ono koje je veći, jel? Ovdje, Milica, Pa u namerno. mestu, Pa namerno da vidim Jedno što sam primetio, evo ajde Milice, u te dve žute linije, ajde uzmeđu dve, ajde Milice. I sad da mi dovati ova. Pip. Ajde uz banderu da imamo da li piše. Ma da, uz banderu, znaš kako. I sad je to, jel? Kad mi ova zelena dođe do ovdje, to je to, jel? Pa to je to, ali nije, Boga mi, koliko pa imaš još. Ne, ali to su dva parkinga slabo. Ne, ali evo ti, nije, mora još. Ne, kad mi dođe ova zelena. Do crvenog, ja mislim, idi do Aha. crvenog, ajde. Ajde još malo. Stani sad ćemo da provjerimo, evo vidite. Crvena je linija tu, Milica je tu. Da, to je to. Do crvene, jel? Da, to je to, do crvene linije, jes. Pa dobro. Šta sam teo da kažem? Malo kao ko je veći čovjek ne može baš ono da raširi noge, ali ima opet suport. Znači neko ko je malo veći, malo krupniji mora bi da sedi ovako normalno sa nogama gore i lepo da nasuli noge i to je to. Da. Kicks, znači kao SUV, ali nije onaj pravi SUV, ali opet Za devojčice SUV. za Milicu. Da. Pišite obavezno da li da uzmemo ovaj auto. I dalje se divimo u ovom autu. Da. I još uvijek. Ovaj ćemo možda sljedeće godine kad se vi budete subscribe-ali i hajpovali. Jest. Šta vas košta? Stisnite subscribe, Milica dobija ovo. Da. Stvarno, bilo bi lepo da stisnite subscribe, meni znači vas ne košta ništa. Pa di ćeš bolje? Uzeli smo svu papirologiju, vjerojatno idemo kući sad pa ćemo sedemo onako lepo da vam pokažemo koga zanima, kolika je kamata, koliko je mjesečna plata, na koliko godina, mjesečna rata. Da.
i da uporedimo sa onim što smo videli, što ste videli u prošlom videu i što smo mi videli, znači, ništa, pričat ćemo kući da ne rastežemo ovde I priču. ti si nešto htjela da objasniš. Pa ne znam šta moram da pogledam video da se setim šta sam htjela. Za nešto. Za nešto, setim se. Idemo kući. Da. Ovako će Milica za svaki auto. Mora detaljno da prostudiraš šta kupuje, koliko će plaća. Jeste. Kao kuću da kupuje. Pa ne, ali evo, znači ono prvo što sam pogledala, onaj što smo vidjeli na onom autom placu Premium Sport Wheel Package. Tamo košta 36.595, 36.600. Isto 2025, čekaj bre, nemoj još. Isto 2025. godište prešao je 3000 km. U Nissanu, znači nov prešao je, neki prešao 100 km, nije ni 100 sigurno. Novo auto. Da. Košta 35.700. Evo ga, SR. SR. A vidjeli ste one što se Milica oduševila. 35.700, znači skoro $1000 jeftinije. U Nissanu ti daju za 7 godina 3,9 kamatu, a tamo i imaš garancije silne neki koliko, 5 godina slobo? 3,99, 3 godine je garancija na nešto, a 5 godina na powertrain. Kao na menjač, na motor i na ostalo, da. Jedino ne pokrivaju kočnice, brisače i ono što se troši, gume. Potrošni materijal ne pokrivaju. Pa mislim šta, i sad kupi, mislim koja je svrha kupiti polovan auto? Samo da ti neko ne bi rekao izgubio si 10.000 kad ga isteraš sad. A kupit ćeš, da, mislim... Kad pogledaš. I sad, evo da sad imamo vremena. Ti iseci, ako misliš da ovo ne treba, ti iseci u montaži. 36.595, je li tako? Je bio na autoplacu. Da. Plus 13% porez. To je 41.352. Plus 8% kamate. 44.660. 44.660, zapamti. A ovdje je 35.699 plus 13% taksa plus, čekaj samo da imam, to je jednako, plus 3,99. 3,99, da. 41.949. A vamo je 44.000 za korišćen auto. Da. Mislim, i onda kaže nemoj da kupiš novi. I još vamo imaš garanciju, znači samim tim osiguranje najniže, ali te ne uzimaš. A oni ga prodaju kao nov, mislim, ne razumijem, ali opet da bude jeftiniji, da bude skuplji od dealershipa. Ne ide mi u glavu. Mislim, stvarno mi je eto. I onda šta, pa tu nema izbora i ja sam. Pa i neki izgubim 10.000 kad ga isteram, ali imam 3 godine, 5 godina garanciju na sve. Tako je. Ali ovo nije da smo mi sad definitivno odlučili da uzmemo taj auto. Gledamo. Pišite koji sljedeći dealership da obiđemo. Novih automobila, da li bude to Toyota ili Honda ili bude Chrysler, pišite tako da znamo šta da vam pokažemo. Jeste, hoćemo da pokažemo ovaj breakdown? Hoćemo. Suma sumarom, mi smo pitali na 7 godina, pa sam ja posle pitala na 6, grešku mi je izvukla ovde $198, u stvari na 7 godina bi bilo svake 2 nedelje $173. I sad ću da vam upoređujem, mi smo gledali dve opcije. Znači cena ovog Nissana, to je SV, šta god, slobo pomozi mi malo. Space Wagon. Da, košta $30.750, $749. Mi smo probavali, razmišljali obe opcije, da li da bude lease ili da bude finance. Znači da ga iznajmimo u zvaničnom prevodu ili da ga kupimo na rate. Ako uzmemo lease, znači na oba primjera smo stavili da stavimo down payment ili ti učešće $10.000. Ako bi ga iznajmljivali na samo 3 godine i posle 3 godine odlučiš da li ga uzimaš ili ga vraćaš, bilo bi na 2 nedelje $86 da se plaća. A ako ga kupuješ i isto staviš $10.000 učešće, izađe onda na 2 nedelje da ga plaćaš na 7 godina $173. Ili ti mesečno $350 da vam bude lakše. Da, $350 mesečno. I znači, kako se zove, taksa za 84 meseca kamata je $4. 4%.
Da, 4%. Sve sam se zbunila, ali dobro, to je slabo da me ispravlja, da. I onda smo se razmišljali da li da uzmemo list, pa posle 3 godine kažeš neću više ovaj, hoću novi auto, generalno to nije mnogo. To ti je kao recimo, ja taj list shvatam kao rent-a-car. Leasing, pa da, iznajmljuješ od njih auto, oni ti sve popravljaju. I to bi bilo mesečno $170. I nikada auto nije tvoje. Da, nije tvoje, ali dobro, posle 3 godine odluči, ali šta se dešava? Može neko te zagrebe kola na parkingu ili nešto i da te onda naplate kao Svetog Petra Kajganu. Ili ako ga odlučiš da ga zadržiš, ostatak duga koji bi bio posle 3 godine 20.320, onda obnavljaš novi ugovor i ne možeš više da list taj isti stari auto, nego moraš da ga uzmeš da ga otkupiš na rate gde ti onda kamata ide i veća od 4%. Pa ko zna koja bi bila kamata. 6,99, 7,99. Da. Kao prvo nije auto tvoj, kamata bi bila drugačija, morao bi da otplaćuješ posle da ga otkupljuješ za dosta novca. I to nekako oni to zovu appreciation kao nešto. A treća stvar koja nam je bila baš onako, zbog koje smo i odustali, možda zbog Liza, je to što ti gledaju da li su ti gume ok, ako nisu gume moraš da staviš nove gume. Ako šoferka ima oštećenje, moraš da menjaš šoferku, ako ti ogreba nešto, mora da popraviš. Sve živo mora da popraviš da bi im vratio auto, maltene u perfektnom stanju, inače neće da ti naplate, Boga piti koliko. A znajući Milicu, ako radi od 5 ujutru, kad ustane u 15 do 4, to je vrlo... Ili budala neko koji će ti prođe samo na parkingu, ko te ne voli kolega i vidi da si kupio novo auto i što samo prođe iza grebe, to nema, to je sekunda. Ovako, mi imamo 2 auta koji su relativno stari, krš, treba nam novo auto. Znači, treba će i za decu našu, ako Bog da, tako da, finance, ja mislim i to, znači, kupovina i auto je tvoj. I što se tiče ovoga, možeš da, oni to zovu open je taj kredit, znači, otvoreni kredit, možeš kad god imaš para da ubaciš ili da ga otplatiš pre vremena ili bez ikakvih, začkoljica. Da. I sad, ja znam dosta ljudi koji se odlučuju na list i starijih ljudi, ja ne znam, ja se bojim, generalno se bojim. I jedina prednost lisa je što ne plaćaš svu taksu odmah, nego plaćaš taksu na... Porez, da. Da, taj porez na koliko ga koristiš. Da. I to bi u ovom slučaju bilo po uplati, znači na mesečnom nivou bi bila taksa $20, porez bi bio $20. Dok je ovde porez, ako ga kupiš na kredit, onda je porez 3.500. Ne, porez je 4.300. Da, 13% porez. A otplaćuješ, ako ga kupuješ, otplaćuješ više $3.500. Znači na ukupnu cenu od 37.000 ti bi dao još 3.500. Znači početna cena je 30.750 i onda imaju ovde neke stvari koje naplaćuju sve neke sitne gdje dođe do 33.165 i onda na to ide taksa gdje se dođe na 37.460, znači ovaj auto sa taksom i svim tim porezima je skuplji nepunih $1.000 u odnosu na početnu cenu onog na autoplacu gdje bi sve ovo morali da platimo. A isti su, i ovaj ima sport mod, ima all-wheel drive, pogona sa 4... Jeste, jedno što, da, i ovaj ima sport mod, mislim, mada meni generalno to ništa ne znači, može samo da me izaziva da nagazim brže da vozimo u centru grada i da napravim sebi još veću glupost, gde ja ne... Jer bi to generalno bio auto za mene, gde ja ne mogu da razvijem tu brzinu koju taj auto stvari i traži. I opet dobra strana, jer ako bi ga slabo uzeo da ide na posao, opet bi leteo, on sa ovim kršom leti 140, mogu misliti šta bi bilo. 150, 160 minimum. Kad ja uhvatim kojom brzinom vozi, tako da inače je dobra strana. Znači, ko se ne boji lisa, ko je za lis, ima veće prednosti, finansijske. A ko želi da posjeduje auto i opet smo, eto, znači ovo ne kupujemo auto, ali smo se baš dobro raspitali i kažemo, bila je dvoumljenje između Rogue i ovog Kicksa. Ako kupujemo Rogue, ja se bojim. Bojim se, izgrebaću ga, baš se bojim da ću da ga uništim pre vremena i onda u oba slučaje. I da ga kupimo, opet sam ga uništila, nije to više auto, jer jednostavno bojim se da ne mogu ga savladam. Sigurno da mogu, ali
bolje da kupim neki polovan krš veliki i da ga onda savladavam tu veličinu nego na novom. A list tek da izašao bi me skuplje nego da ga kupim. Kad istekao list na rogu, tako da je za sad Kicks, jeste SUV, gledali smo gepek veći je nego onaj sports mode, veći gepek ima. I komotnije je pozadi nego sport mode. Da. Pa jeste. Ima sedišta pozadi bolja nego u rog što ima. Već smo to spomenuli, tako da i to je bila jedna ovako od, šta kako da kažem, prekretnica, ali opet da kažem ne kupujemo još auto, nije sigurno ništa, vidjet ćemo još, obilazit ćemo, tako da... Da. I ono što mi nije jasno da u Rogue ovaj ima, vidjeli ste, staviš telefon i on se puni odmah wireless, bez kabla, što mi je super stvar, Rogue to nema. Ovaj Kicks ima mnogo lepši onaj monitor nego što ima Rogue. Rogue ima samo onaj mali kao tablet. Da. Nije mi jasno zašto, verovatno to može se upgraduje ili nešto, ali gledamo onaj Rogue koji smo ulazili i snimali je 47.000. Ili 43 početna. Onaj baš. Iskreno nisam pitao. Ja sam videla. Jel da? Početna? Početna 43.000. Inače, ovi Kicks, pokaži im tamo, kreću od 20, možda da spustiš malo. Mislim na dole, kao, eto. Počinju od 27.000, Kicks kreće pa do 35. Da. Znači, Kicks koji je 27.000, osnovni model, transmisiju svi imaju CVT, a Kicks S front wheel drive, znači pogon na prednjim točkovima, neki kodovi, znači početna cena je 27.200. A najskuplji model, ovaj SR Premium Sports Wheel, što smo rekli, je 35. Sad birate, ako ćete da ima pogona sva 4 točka, tu kreće cena od 29.000. Ovaj što smo mi računali je SV i početna cena je 30.700. I ako ga budemo, ako se odlučimo za njega, ipak sam se odlučila, i to je cena za crn. Skroz crn koji nije zahvalan uopšte za koje, a kad imaš novi auto pa bilo bi lepo da je uvek bar čist, nije zahvalan za to, onda bi uzeli čak neke dve boje možda ili jednu i to se doplaćuje između $700 i $900 i uzeli bi da ima onaj sunroof ili ti šiber na našem. I to je još $800. Da. Što se podeli na 7 godina... Pa to je ništa. $5, nije ni $5. I jedino što je stani pani da je inventar ograničen. Nema još puno, jer čisti se 25, a počinje, oni već prodaju 2026. Tako da... Da. A inače šta Nissan nudi uz svako svoje vozilo, znači garancija, 3 godine je kompletna garancija vozila ili 60.000 km, piše Complete Vehicle Warranty, 3 godine pomoći na putu, neki travel planning service, nešto 3 godine isto, 5 godina neograničeni kilometri corrosion perforation warranty, to je za hrđenje, i 8 godina nešto ili 130.000 km emission control, kontrola gasova izduvnih, tako da ima dobru garanciju Kicks. I nisam uopšte. Da. Mislim, ja sam generalno zadovoljna sa cenama, sam šokirana, jer upoređujemo sad sa onim polovnim vozilima, gdje računaš da kupiš polovno, ali nije to to. Onda bolje je uzeti novo i... Jer oni kad kupuješ polovno vozilo, oni ti samo mjesec dana daju garanciju, možeš da kupiš produženo, ali što se Nissana ovog modela konkretno tiče, jeftinije je, što kažu, original, ono, kako se kaže, u njihovoj radnji, nego, tako reći, na polovnom placu. Da, tako je. Eto, drugari, znači obišli smo prvo Nissan, zato što je to stvarno moj omiljeni, znači ja sad pričam iz vizualnog mog sagledavanja, moj omiljeni auto je Nissan, skoro svi modeli, jedan model mi se samo ne sviđa, prvo smo išli tamo, istražili šta nas zanima, uporedili cene, kamate i šta već sve rekli smo vam u toku videa. Na vama je da nam pišete da li vas zanimaju ovakvi videi, pretpostavljam da vas zanimaju, gledat ćemo da budu sadržajniji, kraći, da budu samo sa informacijama
I drugo pitanje je koju biste sledeću auto kuću voljeli da obiđemo i da li ima od tog auta, od te marke konkretno model koji vas zanima ili šta god. Pišite u stvari sve što se setite u komentarima i naravno da podsjetim da se subscribe-ujete, da lajkujete ovaj video i imate onu zvezdu da nas hajpujete, to bi nam stvarno jako značilo, pogotovo subscribe i hype i naravno vaši komentari to ne da znači nego nam daje ono što mi radimo u stvari i šta vas zanima. Ostajte dobro i do nekih novih auto kuća, placeva, budite dobro i vidimo se ponovno.